Wird sie gewinnen, dafür werden wir anschließen. Pasu mi mudri mama i tata, Dragomir Đorđević. Pasu mi mudri ti mama i tata. Jutro su mi u kuću doneli brata. Prva se za reč javila mama. Reko će vreme živjeti s nama. Onda se ohrabrio i čutljivi tata. Zar nije lepo imati brate? Nikako! Dreknu pomalo zvoljam. Za sad sam i sam sebi dovoljan. Tata i mama na to su se skupili. Znaš, ovaj sine, mi smo ga kupili. Čujte da ste ga s mesta vratili. Ali kako? Vi smo ga platili. Neću u kući da trpim što šta. Ali sinko, skupo nas košta. Vas te ne znam. Zar se ne stidite? Nek danas ostane, a sutra vidite. A sada nosite tu vašu robu i to što dalje u drugu sobu. Danica Kostić. Čitam. Ma čuješ li šta te pitam? Ko si ti?